U okviru Pirotskog kulturnog leta na maloj sceni u dvorištu Istorijskog arhiva održan je prvi pub kviz, novi program koji je privukao veliku pažnju Piroćanaca koji su želeli da se zabave i provere svoje znanje. Organizatori kviza su Piroćanac Aleksa Stefanović, pobednik 148. ciklusa Slagalice, jednog od najpoznatijih i najdugovečnijih TV kvizova u zemlji, i Žarko Stevanović, tragač iz kviza Potera, uz logističku podršku Doma kulture. Prvi pub kviz u Pirotu obeležio je rekordan broj takmičara, čak 135 koji su bili raspoređeni u 27 ekipa. Oni su se nadmetali u dva poluvremena, odgovarajući na 100 pitanja iz različitih oblasti od opšte kulture, geografije, književnosti, istorije do muzike i sporta. Stevanović, jedan od najboljih kvizaša, kaže da je bio izazov organizovati ovaj format kviza za ovoliko ljudi i to na otvorenom, što nije praksa. Od svega pomalo. Dakle, što se tiče, to je da svakako ima i socijalni aspekt, aspekt druženja, ima ljudi koji žele nešto novo da nauče, ljudi koji žele da pokažu šta znaju, pre svega. Čak i neki put pub kvizovi mogu da budu i odskočna daska za ljude koji žele da učestvuju po ozbiljnim televizijskim kvizovima. Ja već pa jedno 7 godina se bavim organizacijom pub kvizova i do duše nikada nisam organizovao kviz na ovakav način i nadam se da će biti super. Pirot je tokom godina imao uspešne učesnike na velikim kvizovima od kviskoteke u Jugoslaviji do slagalice poput Alekse Stefanovića, koji je imao želju da ovaj vid mentalne provere dovede u Pirot. Iskustvo je potpuno drugačije u odnosu na Beograd na koji smo navikli i na TV kvizove i na sve to. Drago mi je što je Dom kulture rešio da ovo organizuje ove godine u okviru Pirotskog leta i što su nas eto pozvali da učestvamo kao organizatori i kreatori pitanja. Drago mi je što je odziv ovoliki, nismo uopšte očekivali da će preko 130 ljudi u 30 ekipa doći da učestvuje. Video sam spisak imena, ima tu ozbiljnih imena u svetu kviza, ima i nekih debitanata, nekih mladih lica srednjoškolaca koji očekujemo da će pokazati izvanredno znanje. Motivi za učešće prijavljenih takmičara su različiti. Neki su želeli da provere svoje znanje, drugi da osvoje novac koji će ići u humanitarne svrhe, treći zato što vole kvizove. Motivi su najprije da se zabavimo, pošto je to i staro odeljenje 4.2, kako smo se i nazvali, tu je da se okupi jedna ekipica iz odeljenja, da se eto zabavimo, da razmenimo utiske i eto da učestvujemo, da se oprobamo u kvizu, pošto niko od nas do sada nije učestvovao ni na jednom kvizu. Nismo se pripremali, družimo se, tako da ovdje smo zbog druženja, da se malo zabavimo i tako. Posle dva poluvremena i mnogo uzbuđenje, prvo mesto i nagradu od 20.000 dinara osvojila je ekipa Topli Vinjaci sa 101,5 poena. Druga nagrada od 15.000 dinara otišla je u ruke ekipi ICPG Svi, koja je imala poen manje od prvoplasirane. Treću nagradu od 10.000 dinara osvojila je ekipa Red Cafe sa 99,5 poena. Ovo lepo druženje u našem gradu imalo je i humanitarni karakter. Takmičari i gledalci mogli su da daju svoj doprinos u prikupljenju sredstava za lečenje Ognjena Petrovića iz Pirota, SMS poruke 1702 na 3030.